Ćao svima, dobrodošli na moj YouTube kanal. Današnji video bit će mini DM Lily i Sensei haul. Pa ako je to nešto što vas zanima, pratite video. Krenut ću od proizvoda koje sam kupila u DM-u. U principu išla sam u nabavku zbog nekih stvari koje su mi falile za porodilište. Tako da sam htjela malo da obnovim i dosta mi je toga nestalo, tako da sam bukvalno ništa nešto specijalno kupila, ali onako neke najosnovnije stvari koje su mi trebale i par nekih stvari kojima sam se počastila. Pa da krenemo. Nestalo mi je kreme za lice. Imam u planu da kupim neku onako malo bolju, kvalitetniju, što bi se reklo, kremu, da izdvojim malo više novca, ali za sad ovako, za ovaj hitni slučaj, mi je trebalo da imam kod sebe neku kremicu, tako da sam odlučila da kupim ovu Balejinu dnevnu kremu, kaže, za suvu i osjetljivu kožu s bademovim uljem za lep ten. Blaga receptura, čini kožu nežnom i elastičnom, bademovo ulje smanjuje osjećaj zategnutosti kože, provitamin B5 podstiče hidratnost kože, ima UV zaštitu. To je to. Njena cena je bila 279 dinara. Onako mi je bila skroz pristupačna. Kaže ima neki taj LSF 15. Prvi put vidim da piše LSF. Možda je to zbog nemačkog, pa zato. Ne znam. Uglavnom, to je to. Ništa od ovih proizvoda nisam probala. Sve će biti... O svemu ćete imati utiske što u potrošenim proizvodima, što na Instagramu, bit će recenzije, tako da kažem sve je nešto novo, pa ćemo da isprobamo zajedno. Zatim kupila sam ovako, sad ne znam da li je ovo neka nova linija, ja se nešto ne sjećam ove linije. Ovo je ovako, izgleda. U pitanju je L'Orealov, kaže, šampon sa biotinom, vitaminom B5 i arganin. Ako sam dobro pročitala. Negde se zagubila ona deklaracija, ima na srpskom. Za slabu, tanku i kosu sklonju lomljenju upotrebite naš šampon za formu obogaćenu suplementima za kosu. Iz dana u dan koža glave izgleda zdravije, kosa se manje lomi, otpornija je na lomljenje. Naneti na mokru kosu, trebate dobro ovo kako se koristi šampon. U principu, eto, kaže da je protiv opadanja kose, što meni stvarno treba i znam da će mi to trebati i u onom periodu posle porođaja, mada je to sve na hormonskom nivou i to mora prosto da se dešava, to opadanje kose, to mi je jasno posle porođaja, ali kao, hajde, možda ovo nešto bude pomoglo, tako da sam odlučila da isprobam ovu liniju. Nisam do sad vidjela, ne znam da li je nova linija, ali mi onako baš lepo izgleda. Cena ovog šampuna je 289 dinara. Kupila sam jednu ovako malu kutijicu, ona je bila nekdo oko 40 dinara. Da mogu da stavim u nju kremu za lice ili već nešto šta ću, mislim da će krema za lice ići u nju da mogu da spakujem u neseser za porodilište. Zatim uzela sam ovaj mali Balein losion sa ovim, maslinovim uljem. Cena ovog losiona je bila 119 dinara i to mi isto treba za porodilište kao mala ambalažica, baš mi je bilo onako i slatko i verujem da će biti korisno. Uzela sam ovako, ovo je Wet n Wild olovka bela. Pričala sam da nemam belu olovku za oči i sad sam konačno to kupila. Evo kako izgleda. Prilično je velika, trajaće, ja mislim 200 godina, otprilike 259 dinara je. Mislim da je to isto neka cena na akciji, ako se ne varam. Zatim iz iste linije kao i šampon kupila sam masku za kosu. Priznaćete da je pakovanje standardno je stav pakovanja, ali mi je ova boja kao nešto braunkasto, ljubičasto, ne znam nije šta, baš dobra. Ja sam nekako pada na pakovanje, a znam da su njihovi šampuni i maske dobri, tako da sam odlučila da ipak njih kupim. Mada sam imala u planu da probam Revlonove šampone i maske, ali bila je samo maska i to ona, nije čak ni maska, nego ono njihovo kao sprej neki, tako da sam ipak odustala od te kupovine ovog puta. Također za porodilište sam kupila ovaj mali gel za tuširanje, njegova cena je 60 dinara. Odlučila sam da kupim nešto o čemu razmišljam već duže vreme da ću kupiti i nikako.
I čini mi se da su sada dali povlače uopšte Elf kozmetiku iz DM-a, da neće više biti. Ili nemaju uvoz trenutno, pa zato je sve na raspredaju. Bukvalno raf je bio skoro prazan, ostalo je par ovih korektora i ne znam da li je možda bilo par senki nekih ostalo, bukvalno opustošen je raf bio. Sve je bilo baš na nekom ekstremnom sniženju, tipa ovaj korektor je bio 599 dinara. Tipa mislim da je to neka realna cena i da se čak to tako kreću cene i u Americi ovih korektora, što mi je bilo fascinantno. Znam da kod nas uglavnom za njihove proizvode malo nabiju više cene. I ako se dobro sećam, negde regularna cena je bila možda čak tu negde do 1000 dinara. A kupila sam ovaj korektor zato što sam slušala o njemu da je kao neka kopija ovog Tartovog Shape Tape-a. Tako da sam odlučila i baš sam gledala dosta videa na tu temu gde su devojke pričale o ovom korektoru, upoređivale šta ja znam, ipak je bolji za nijansu svima bio Tartov korektor, ali kada pogledate cenu da je Tartov negde oko 20-30 dolara, a ovo je bio tipa 5-6 dolara njegova regularna cena i u Americi, onda su dosta njih je davalo prednost čak ovom korektoru. Što se tiče i formulacije i pokrivne moći, kažu da baš jako podsjeća. Ono što je različito, ako se ne varam, jeste što su tipa jedan više malo, Tartovi više vuku na žućkasto, ovi više vuku, ne znam, na rozikasto. Sad lupila sam drugačiji podton imaju korektori i nadam se da sam ubala nijansu pošto testera nije bilo. Ali, reku, za te pare stvarno, toliko sam imala želju da isprobam taj korektor kad ga toliko već hvale da ona bukvalno je dup za Tartov Shape Tape. Tako da, reku, hajde da probamo. Uzela sam nijansu, kaže ovako, light beige. Sad, nadam se, kažem da sam ubala. Nisam mogla da isprobam, deluje mi da je to, da će mi odgovarati. Znači možda porediti s ovim Catriceovim, pa možda čak će malo biti tamniji, ali u svakom slučaju sad neću da ga otvaram, da ga isprobavam, zato što ću tome posvetiti verovatno jedan ceo video kad ga budem malo testirala neki prvi utisci, nešto će već biti. Neću ga porediti verovatno ni s jednim drugim korektorom, ali baš imam želju da ga isprobam. Ovo je tačan naziv je Elf 16 Hours Camo Concealer Matte Finish. Vidjet ćemo, kažem, kakav je. Jako sam uzbuđena zbog tog korektora, bukvalno ga merkam već duže vreme i svaki put sam kao, joj, da li da kupim ili ne, vamo tamo. I sad kad sam vidjela da je toliko sniženja i čini mi se da povlače Elf iz DM-a, nemojte me držati za reč, iz nekog razloga su, kažem, prazni rafovi na ogromnom je sniženju, što mi je vrlo čudno. Tako da sam, rekao, sad nije prilika da kupim, jer ako povuku, znači nema šanse da ću poručivati iz Amerike, Elf da mi stiže, tako da to ništa. Prelazimo na Lili kupovinu. Ja sam se naoružala računima da mogu da vam kažem cenu, tačnu, čisto da imate neke koristi od ovog videa, da možete da znate. Da sam uzela polomljeno, da. Uzela sam polomljen proizvod, sad sam tek skontala, možda ću moći da ga koristim, nebitno. Uglavnom da možete da znate, dakle, da možete da trpnete da kupite u skorije vreme, ja sam da ću uspjeti da izbacim video što pre, da me neće Porođe ispričiti u tome. Što se tiče Lilija, kupila sam ovako, ovo je By Face, ako se tako čita, By Face Body Milk sa vitaminom E, aloe vera i tako dalje da ne čitam. Kaže ovako, mleko za telo s efektom zatezanja. Poboljšava elastičnost kože, formula sa vitaminom E hidrira i hrani kožu, lagana je tekstura i brzo se upija. Redovnim korišćenjem koža postaje nežna i svilenkasta. Svakodnevno nosite na čistu i suvu kožu, bla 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 bla. Evo kako izgleda. Ima ovu pumpicu, to mi je bilo bitno i njegova cena je 369 dinara. Da sam mogla da kupim nešto pametnije, verovatno sam mogla da kupim neko ulje koje je baš protiv strija ili neku takvu varijantu, ali mi su mi ulje već do ovde došle, onda sam odlučila kao hajde da probam sa nekim likom za telo, ovim By Face-ovim tonikom ružinim sam bila prezadovoljna i rekao hajde da probamo i ovako nešto pa vidjet ćemo kako će, šta će ispasti. Zatim kupila sam Velnein tečni sapun za ruke, nemam pojma kako miriši, ću probam da otvorim. Pakovanje me je naravno
oduševilo. Mislim, pogledajte. Jo, kokos. Prelepo. Baš je lepo. Tipa njegova cijena je nešto 179 dinara. Ekstra pristupačno. Jako lepo pakovanje. Ove njihovi proizvodi, ovi sa pumpicama su mi super. Tako da, jako lepo miriši. Bukvalno kokos. Zatim uzela sam ove Velneine Maxi blaznice, kaže. Ove njihove, bože, tufere, kako ih ja zovem. Cena im je bila 119 dinara. Nije neko ogromno pakovanje, ali mi se sviđa što su toliko velike, pa taman mi je za cijelo lice lepo, ne moram da 2-3 potrošim, to me strašno iritira. Zatim sam uzela još jedan korektor, ne znam šta mi je sa korektorima u poslednje vrijeme, ali već mi je pri kraju ovaj moj prethodni Instant Anti-Age Eraser Maybellineov korektor, tako da sam odlučila da kupim nijansu svetliji, jer sam trenutno, već sam to pričala, jako bleda, tako da sam uzela 01 Light. Da li sam malo preterala, ne znam, ovaj koji imam je 02 Nude, ali mi nešto jako naranđast, koja sam htjela da probam ovu light verziju, svetliju malo, čisto zato što kad ne stavljam šminku nikakvu, samo malo korektora kao da stavim, kad budem tipa izlazila iz bolnice, malo kao korektora samo da stavim, da se osjećam onako malo lepše kad budem svom mužu izlazila na oči posle porođaja. Tako da, kao hajde, bože moj, to sam onda odlučila da kupim za porodilište. Tako da za sve imam neko opravdanje. I da, to je to što se tiče Lidija i što se tiče DM-a. Još šta sam kupila? Kupila sam u Sinseju, naravno, novi neseser za porodilište, jer, bože moj, ja generalno stvarno ne volim nesesere i sve one nesesere koje sam dobijala iz Women's Secreta za rođendane, iz, ne znam, onog tipa varijante dobijete u Avonu, u ovome, u onome, sve to mene strašno smara. Ja nisam tip osobe koja nosi generalno nesesere. Ne volim da nosim, da mi torba bude preteška i nisam tip osobe koja je sklona popravljanju sad kao nešto šminke, pa da ja sad nosim 3 kg još kao šminku u turbi posebno, pa da ja sad kao ne znam šta. Ali kao, eto, sad pošto mi trebalo za porodilište, negde sve sam izdelila, sve sam nesesere izdelila, bukvalno kome god da je trebalo za neko putovanje, priliku, šta god, sve sam podelila, tako da sam sad ostala bez jednog nesesera, pametnica. I da sam odlučila da kupim neseser neki onako veći, pa eto tako, bit će sigurno nekih putovanja, da će Bog, bit će tih, jel, ne mora da znači da će samo sad za porodilište koristiti, jel. A ovaj mi je tako bio presladak. U Sinseju, kažem, sam kupila, cena mu je negdje oko 700 dinara, ja sam naravno bacila račun. To jest račun mi je u turbi zato što treba da zamenim neki proizvod koji sam kupila, to ću vam pokazati u narednoj kupovini, znači ima još jedan proizvod iz Sinseja. Međutim, pogrešno sam uzela veličinu, nisam dobro pogledala, ne znam kako sam to uspjela da, u stvari znam kako sam to uspjela da uradim, ali eto, bo Nataša i njeno negledanje. Tako da, eto, moram da zamenim tako da mi je račun tamo da ga slučajno ne bih bacila. Za svaki slučaj sve je spremno u torbi, pa kad budem bila u prolazu da mogu da zamenim taj proizvod. Tako da je tu negde cena oko 700 dinara bila. Jako mi je sladak, velik je, može sve i svašta da mi stane. Mogla sam bukvalno i full size proizvod da trpam u njega, nisam morala ove manje da uzimam, ali bit će tu još dodatno nekih stvari za porodilište koje moram da potrpam ovde. Kao što rekao, nemam živaca da nosim 2 nesesera i kofer i u porodilište, ali mrzim da teglam stvari sa sobom. Tako da, negde mislim da bi mi ona torba Hermionina iz Harry Pottera u kojoj možda potrpaš život, otprilike, a da izgleda kao mala torbica, a da možeš u nju da stane, što bi mi bilo idealno kad bi to moglo u stvarnom životu da se uradi. Jer taj sam tip osobe, ne volim da teglim kese, joj, to mi je katastrofa. No, uglavnom, ode ja u nekom skroz drugom smiru. Kažem, poslužit će mi još za nešto, ostavit ću ga u svakom slučaju presladak, tako da će moći posle i moja ćera da ga koristi, do toga ima još ihaj. Ali kao, super mi je sladak da stavim tu pelenice i tako neke te njene stvarčice, pa kad idemo negde u goste, da kao izvadim ovo kao, znaš, skroz mi je. Mislim, ima ovo svrhu, da se razumemo, znači bit će korišćeno, neću pokloniti nikome i neću se rešavati ovog odmah posle porođaja, tako da, kao, hajde, bože moj, kupila sam
da pa koristit ćemo. Sad sve kupujem što možemo koristimo moja ćera i ja zajedno, kao već počinjemo, znaš, pa kao ja to i zbog nje kupujem. Tako da počela sam s tim opravdanjima, šta ćete. Uglavnom, to vam je to za ovaj video. Ja sam opet razdužila to na pola sata, verovatno, kad voli žena da priča. Tako da vas ne maltretiram dalje. Završavam ovdje ovaj video. Uskoro vas očekuje novi video vezan za torbu za porodilište i vezan za taj poslednji trimestar. Nadam se da ću stići to da snimim i da izeditujem pre nego što idem u porodilište. Tako da se vidimo, nadam se, vrlo uskoro. Ćao!